i zapravo svih toga što su zadrugari, pa evo, pred sam kraj nekako se otvorili i počeli da iznose svoje teorije, pa i direktno Ani u lice, to se nigde niko ne ćoškari, sve se dešava za crnim stolom. Dobro, saglasno. Ona kaže, vi mene niste upoznali, ti, devojko, nisi normalna, ne možete, ja sam ovde prevarena žena, eto, Janjuš ne bi trebalo da me napada, jer i on imao sličnu situaciju. Saglasan sam sa Borom kada kaže da mnogi zadrugari, čak i gledalci, vide taj rivalitet za prvo mjesto između Ane i Aleksandre. Isto tako, smatram da je Aleksandra prva koja je peckala Anu. Ne mogu reći da Ana u nekim situacijama nije bila kontradiktorna, ali da, realno skoro svi smo mi tamo bili za ovih 9 mjeseci, 10 koliko smo već proveli tamo. Jednostavno je tako. Sve zavisi od situacije do situacije. Da, ali ona je, da li ona svesna da se njoj meri? Ne meri se samo njoj, mnogima, svima se meri svaka reč. I svaki pogled i napravi se nekada i od neke običnog zareza može da ispadne nešto potpuno drugačije. Tako je. Da je zato delovala ili ispadala u momentima da je, pa je neko kaže, ti si lažov. Tako od onoga na početku da dobiješ epitet lažov. Da, ali moramo razumjeti ženu da je psihički polupana, svi znamo zbog čega je ušla, šta je sve doživjela, da su je konstantno napadali, nije se lako izboriti sa svim tim. Mislim da ona je čekala da se to desi, već je varao Zvezda, znači ona otprilike imala plan B, a kuđe, prevari me, uđem, žrta, pripremala se za reality, čuo si što je bilo. Ona je saznala za te prevare prevaranto koreli, nekoliko dana pred ulazak. Hoštapler, ono sve najgore. Ja ne mislim tako, ja imam dosta lipo. I priča od toga da je tragedija, kao da je neko umro, ne daj Bože. Pa dobro. Ostavio je Zvezdan, peti put je prevario, ovo je javno. Pa dobro, ali ovo je drama. Što Janjuševa žena nije ušla. To je prava žena, nije ušla, rekar. Dobro, izvini. Tragično je u momentu što je doživjela javnu prevaru. To jest, to je bilo tako. I samim tim je na... Ali šta se desilo posle, to je problem. Jeste, ne kažem da je to lepo. Prosto je problem što se ona, da, pogubila se i sve to, da. Pitanje je šta se posle desilo. U čega okrenula? Adame, šta kažeš ti? Pa, pazi, ja imam lepo mišljenje o Ani. I jeste, znači, suglasan sam da jeste, desila i se, ja što bih rekao, tragedija unutra i to na javnoj sceni. I ima pravo da bude polupana i da bude pogubljena. I ja dok sam bio stvarno unutra, dosta sam priče neke sa strane ovako slušao i malo se bila i pogubila na tih sastanke za crni sto. Ima pravo da se izgubi žena, da su stvarno doživala nešto što je stvarno stresno i što je na javnoj sceni i nažalost to je tako. Ja imam stvarno lepo mišljenje o Ani i ja mislim da će da Ana i jeste i moralan pobednik po meni. A šta kažeš na te neke stvari koje ispadaju ljudima nelogično? Nelogično, druženje sa Majom za koje ona kaže, pa meni Maja je najmanje zla nanela, jeste uradila to i to, a onda ispada da Alex koja je odbila nekako Zvezdana je gora, ne kažem Alex samo. Jeste, i neki da, pa dobro, sve to reality i što kaže rivaliteti za to prvo. Ali da li je on danas svesna realitija? Zapravo kao neko koji je također gledao. Pa ja mislim da se pogubila totalno i stvarno ne zna, nema uopšte obzir. Da ona zapravo ne zna više šta priča da, i kako da, s obzirom da je stvarno toliko vremenski da unutra zarobljena i jeste malo pogubljena. Ali dobro. Hajde pogledamo ovde, pogledamo samo Petrućijev profil, vidimo kako se bio zadržao. Lepi su profil. To najviše mrzimo.